Zdravo, dragice i drugići moji. Nije ništa lipo ne može da vam se desi od ovog prokletog virusa. Da se razumemo. Ali postoje neke stvari na koje vas on opomene i na koje vam skrene pažnju. Mnogi od nas su počeli da se bolje brinu o svom zdravlju. Neki su otkrili neke stvari koje su bile skrivene i predupredili to na vreme da se ne bi dalo na zlo, što mi kažemo. A što se meni desilo? Meni se desilo to da su mi po prvi put u životu izrasli nokti. Znači, ja nikad nisam imala i niti mogla da pustim dugačke nokte, zato što su jako bili tanki, nikakvi, jadni, listali se na sve strane. I verovatno sad, uzimanjem tih svih vitamina i obraćanjem pažnje na svoje zdravlje, se organizam isto, je organizam dobio nešto bolje. Tako da, narasli mi nokti od korone, mogu slobodno da kažem, iako nije od korone, nego od toga što sam se brinula za svoje zdravlje. Brinite se za zdravlje, jako je bitno. Ćao, ćao!